Stručni tim i tenderska komisija javnog tela za izbor koncesionara za izgradnju i upravljanje regionalnim centrom za upravljanje otpadom Keleš odbila je ponudu koju je dostavio konzorcijum Urbaser Madrid Danhos DOO Beograd kao nepotpunu, navodi se u saopštenju Regionalne razvojne agencije Jug. U saopštenju se dodaje da, kako je ovo bila jedina dostavljena ponuda, saglasno zakonu o javno-privatnom partnerstvu, postupak davanja koncesije je poništen. Direktor RRA Jug Bojan Avramović rekao je da je u priloženoj dokumentaciji za učešće na javnom pozivu nedostajala bankarska garancija koju je bio u obavezi da dostavi lokalni član konzorcijuma Danhos DOO Beograd. Tenderska komisija ponuđaču je ostavila rok do 20. novembra da ispravi nedostatke, a na njihov zahtev rok im je bio produžen do 30. novembra u 16 sati. Kako do tog roka jedan član konzorcijuma, Beogradski Danhos, nije dostavio tražene bankarske garancije, ponuda praktično nije ni razmatrana, objašnjava Avramović. Španski Urbaser se odmah po dobijanju obaveštenja da je njihova ponuda odbijena javio Regionalnoj razvojnoj agenciji Jug pismom izvinjenja u kome navode da su svesni propusta u dokumentaciji svog dosadašnjeg partnera. Istovremeno u ovom pismu najavili su učešće na novom javnom pozivu za koji će verovatno angažovati drugog lokalnog partnera s obzirom da pravila poslovanja španske firme predviđaju da se na nova tržišta dolazi isključivo sa nekim lokalnim partnerom koji već poznaje poslovno okruženje. Istovremeno u pismu su se odrekli i prava žalbe na odluku tenderske komisije, kaže Avramović. Špansko-srpski konzorcijum se prijavio za izgradnju Keleša i upravljanje otpadom u nekoliko gradova i opština Južne Srbije svega 15 minuta pre zatvaranja tendera. U ovaj posao bili su spremni da ulože 23,3 miliona evra, a lokalno javno-komunalno preduzeće uz predatu tonu otpada plaćalo bi im naknadu od 39,8 evra, što bi građani Niša koštalo 50 dinara više za stan od 60 kvadrata za uslugu odvoza smeća. Ponuđač iz Španije za način upravljanja otpadom nudio je anaerobnu digestiju, što nije klasično deponovanje, a Avramović je tada rekao da je ponuđena tehnologija upravljanja otpadom upravo ono što se želelo.